I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite po naslovu, imamo favorite meseca. Ko mi piše ovo? Neko mi piše na Snapchatu, nećemo sad gledamo. Uglavnom, malo pre 7 editujem video koji sam snimila pre možda 2 dana i skapiram da ja u stvari nemam početak videa, to je ceo početak videa mi nije u fokusu i prosto, zeznato je kad imate osvjetljenje, onda nikada ne možete da znate da li vam je u fokusu ili nije. Tako da, pošto jedino ovaj proizvod nemam u videu koji je u fokusu, svi ostali su ok, cijelo stoj video može da prođe jer samo da sam na par mesta napuštao fokus, ali ovaj proizvod mi se uopšte ne vidi. Odlučila sam da vam snimim ovaj deo ovako, ovako obučena i ovako našminkana, a ostatak videa će biti onako, pa mogli bismo da krenemo na video. Uglavnom, prva stvar ovog videa i prva stvar koju sam možda najviše oduševljena celog meseca bila bi Nivea Sun Protectant Rose Krema. Ovo je faktor 50, kao što vidite imate različite faktore. Uglavnom, ću da vam pokažem kako ona izgleda. Ona je jako je retka i jako se lepo razmazuje. To je nešto što mi se sviđa kod nje. Ma, fenomenalno miris, ja obožavam ove kreme za sunčanje. Uglavnom, to mi se sviđa kod nje zato što se jako lako razmazuje. Nisu one guste kreme koje su meni mazali kad sam bila mala, koje sam mrzala iz dna duše. Ali, ovo je, kao što vidite, faktor 50, jako jak faktor. Ja sam ranije izbjegavala jaki faktor da sam mislila da neću pocrniti, ali onda sam probala ovo jer moram za lice da imam jaku zaštitu. I ovo je u stvari, pošto je Protectant Rose, možete pocrniti i sa ovim. Tako da nije kao obična krema koja ima faktor 50 i koja ostane tebe rekao se, jer je meni jako bitno da pocrnim. Ja se mažem i raznim uljima, ali sam sada počela da se mažem i ovim po licu najviše. I mogu da vam kažem da mi se jako dopada. Ja sad nisam bila još uvek na moru, ići ću. Jedino mjesto gdje se ja sunčam to je kod mene na terasi jer mislim ono sunce je pakleno, a mora se spremiti za more. Zato što ove godine zbog pesme i spota nisam stigla da idem na more kao svi normalni ljudi, nego sam otići na 5 do 7 dana. Tako da, toplo preporuke za ovo, a mi nastavljamo favorite. Prva stvar koju sam ja preoduševljena i koju moram da kupim sama zato što mi je jako malo ostalo, to bi bila Angel Therapy maska za oporavak veoma oštećene kose. Izgleda ovako. Nadam se da vidite, pošto ne mogu da vidim da li vidite od osvjetljenja, ali nadam se da vidite. Ovo je maska sa uljem konoplja. Pokazat ću vam ovo i reći ću vam da moram da naručim ponovo. Jako lepo mi je miša zadjevno čudo i samo ću vam reći da kad operam kosu, ja sam je oprala dan taj kad je bio dušao kod mene, osušila sam je, meni je kosa toliko lagana bila da me pita šta si ti stavila na kosu, jer je to bilo zaista fenomenalno. Tako da ovo je najbolja maska. Bacam u drugu senku i Ozi i bilo koju masku, ovo je fenomenalno i moram da zvaću ovu devojku iz Angel Therapy-a da poručim još jer je ovo zaista savršeno. Zatim imamo Angel Therapy Anticelulit Gel, gel za tretman celulita. Izgleda ovako i nadam se da vidite i da vam se ne ocijeva. Ja ne znam, ovo nije normalno. Ima neki jako lep miris, miriše na cimet i mislim da ima cimeta, definitivno. Mogu da vam kažem da kako sam od puno stresa i od svega, jela sam i napravila mi se dosta celulita i prosto vidim i smeta mi i nervira me i pogotovo što sad treba da idem na more. Prosto želim da se otarasim glupog celulita, tako da ja koristim ovo i koristim taj sapun koji su mi oni poslali. Sapun je sa limunom i još nečim, to se utrljava. To tačno se osjeća da malo pecka, da malo boli kada se utrljava taj sapun i koristim ovo ujutru i uveče. Mogu da kažem da vidim rezultate i ne možete, oni su instant rezultati. Ali kada se koriste u kontinuitetu, onda se zaista vide rezultati i zaista, ne znam, ove Angel Therapy, ja sam mislila prvo ko zna kako će da bude, ali zaista su fenomenalne. Zatim prelazimo na stvar koju ste videli kod mene na Instagramu, ovo je The Teeth of Smile, olovka za beljenje zuba. Ne znam da li će vas ovo sada zaslepiti, ali ona izgleda ovako. Moje zube su trenutno dosta beli, ja sam imala dosta problema, imam dosta problema sa zubima zato što pijem puno kafe i prosto moje zubi žute.
I ovaj, ako ja njih perem 2-3 puta dnevno, oni sve jedu žute, tako da ja moram da koristim nešto ovako. Mogu da kažem da mi je ovo mnogo bolje nego White Glow, zato što White Glow mi mnogo ne stigne mi na svakog zubar, nisam napravila dobro one kalupe. Jesam, ali mi ne stigne kao što mi stigne s ovim, jer ovde možda se prije bukvalno svugde. Sve tople preporuke imate kod mene na slici označen profil, jer su sigurno original olovke. Za ostale profile ne znam i ne bih da vam preporučujem. Sljedeća stvar je Victoria's Secret Love Spell Body Mist, izgleda ovako. Ovo je nešto najlepše što sam ja uzela ovo leto, mislim vidite da je dosta potrošen. Ja ne znam, ja ovo obožavam. Cherry Blossom, Peach, naravno, to su prosto moji mirisi. Ja nisam sada stavljala tako voćkaste mirise, ali definitivno mi se ovaj jako dopao. I kupit ću ga u velikom pakovanju, ću potrošim ovaj mali sigurno ili na aerodromu ili ću poslati Lorin da mi donese iz Zagreba. Sljedeća stvar sa kojom su oduševljeni svi oko mene sa sve zajedno sa mnom. Sa sve zajedno sa mnom. Bravo, rušite. Sve sa... Ne ide ovo, pošto neče svijem video u 3 ujutru, tako da šta da vam kažem. Uglavnom, to je Nux ulje, nije Prodigy, činilo mi se. Znači Nuxovo suvo ulje. Miris je čudan, onako, ne znam, ja nisam ljubitelj ovakvih mirisa, ali mi se ovo na neki čudan način sviđa. Kako ne imate da me pitate, uglavnom suvo ulje, najobičnije. Jako se lepo prisijava, jako lepo izgleda na koži, može se koristiti za kosu, za lice, za kožu, za šta god vam padne na pamet. Ovo ulje su mi krali i Lorin i moja mama, tako da ja sam ga koristila onako najmanje od svih, onako krala sam ga od svih, ali vidite, ovo je specijalna, limited edition, nije, ne znam. U glavnom modu ovo je kao za Paris nacrtanje, ovdje i zaista je prelepo. Ako želite da imate ovakav parfum sa sličnim mirisom, sam se složila sa Emilijom, možda sam gledala video i imam parfum koji sam dobila pre možda mesec dana, sličan parfum, sličan miris kao ovo, ali mi se na primjer ovo sviđa više nego parfum, zašto ne znam. Uglavnom, ovo je fenomenalno za leto kada vam se prisjavaju noge, ruke, šta god vam pada na pamet. Ja sam ovo čak koristila za kosu kad nisam imala kokosovo ulje i sve preporuke. Zatim imamo još dve beauty stvari i onda prelazimo na jednu random i završili smo. Uglavnom, ovo je Labello Lip Butter od kokosa, izgleda ovako, možda vidite. Vidite da je lepo potrošen, jako lepo miriše i reći ću vam samo da on mene stoji pored kreveta i ja svako večer se mackam i zato je i potrošen i mogu da vam kažem da sam jedva čekala, meni je miris kokos omiljeni da se ne lažemo, ali jedva se čekala da se dokopam ovoga, kupila sam ga u Sloveniji, kod nas ga mojom nesrećom nema i ja molim ljudi, ako neko gleda ovo ko se bavi Labellom u Srbiji, molim vas da ga uveze, ovo je fenomenalna stvar. I poslednje dve stvari koje su, znači nisu poslednje dve stvari, poslednje dve beauty stvari koje su opipljive, to su Aura Matte Carmin Velvet Fill u broju 619 Let's Get Started, izgleda ovako. Ovo je karmin za koji ste mi ubedljivo najviše svi pitali koji je broj, koji je karmin, šta je ovdje. Ovo je sličan karmin i nokte kao što vidite. I druga stvar je Aurina olovka u broju 54 koja vidite koja jako lepo ide uz karmin. Ću vam pokazati svočeve. Mogu da vam kažem, ovaj Aurin Carmin sam prava da vam kažem kupila zbog boje, ali mogu da vam kažem da mi se tekstura ni malo ne sviđa. Iako su ovi kao bolji karmini, ali mi se uopšte ne sviđa tekstura. Mnogo su mi bolji Golden Rose karmini, mnogo postojaniji, mnogo se lakše nanose. Ali evo, ovako izgledaju, ali boja je toliko dobra da mi ne pada na pamet da menjam, tako da tople preporuke za ova dva, jer je boja za leto da padeš u nesu, znači i to mi je kralo Lorin. I ovaj karmin koji sad imam mi je kralo Lorin, tako da nazve, koji sad imamo mi jedno drugo krademo stvari, tako da. I poslednja stvar koju sam rekla da je random, to bi bila hvala Anđela, to jest moji sestri hvala, Starbucks Vanilla Kafa. Videli ste nju u holu kada sam pokazivala stvari iz Slovenije i iz Kanade. Ja tek sada vidim da se ovdje stvari otvara, ali sam ja glupače otvorila ovdje, nebitno. Uglavnom, to izgleda ovako. Ovo je jedno, mi imamo malu kafeteru za kafu, baš za espresso i ostalo. Ovo je jedno dovoljno za te dve kafe. Ljudi, ovo je najbolja stvar na svijetu, sa stevijom, sa šećerom, s bilo čime. Ovo je savršenstvo i najbolja kafa s vanilom koju sam ja u životu pila. I popit će mi iz kafu svi gosti koji dođu, jer moja mama naravno svima pravi ovo. I ovo moram da počnem da krivim, zato što će mi popiti sve, ali
Već je otišlo pola kutije i kamera je, hvala Bogu, prestala da mi snima, tako da sam rekla da ću upasti u depresiju jer mi sad trebalo više ovoga. I to je to za ovaj video. Telefon mi kaže da treba da prekidam, tako da ja vas ljubim puno i vidimo se uskoro. Ćao!